Večeras smo u planini da vidimo kakav će ulov biti. Šta misliš ti, a? Ta ekipa, onog drugog tražimo. Ajde neki divlji ćuran. Večeras damo zamkicu poslije. Zamirisalo. Evo, sunce još nije potpuno. Stvari je zašlo, eto. Ste postavili zamke i evo čekamo. Ovdje čućemo. Zagarantovano. Glavica luka. Moja je veća. Ovo je jako veća, pa da. Ja. Mislim da je možda tvoja duža, a moja je šira. Jes. Ja. Neki, dobro. Tako mogu smo mi i ovo uzali. Da stavimo. A da, to se nije pravo. Odbaciš rukavicu. I samo... Traži smo za divljim ćuranom. Dobar zavar. Izgleda da smo ga našli. Jesi ga vidio tu? Ajde. Jesi! Zove novu! Ćuran je već spreman na motkama. Ovo odličan, gledaj kako imaju. Ajmo sad. Vrijedlo i doći. Jeste. Nam je ekipa nova, još dvojica. Pojača. Zato ste izvati. Ja nisam ljubitelj mesa, brale. Vidi se Nana. Došao radi druženja, nis da Pa jedi. jesam stvarno. Dobro, vidjet ćemo sad. Mi smo malo prije gor u šumi ufatili divljeg ćurana, vidjet ćete, ima video kako ga Meho ufatio. Ovo je batak. Meho, ko tebe je žilavo? Ja. A jest ovaj ćuran dobar. Evo od batka. Pa ko ga stigu? Ne. Ima dvojca okolili smo. Ko je gonio? Kako klanje, bravo. Možda klanje da ima sad. Bover, hod ti vodi, vole, ne, ovaj ja, Idemo nazad, dobro je.
Negdje, šta, vikeli se gore na kamer. Znam da je bolje, ali znam rođo neke ove puteve. Nemaš glave, nemaš oružja, jel? O, jel si... Znaš kako, zove se film Leptirica. Ekstra film. Znaš iznad rijeke, oni leprovi crvi što ulu i ljetu. Šaljeno hero... Svoj ti posao da ti znaš kako je mene strašno zadnji. Uvijek su daleko nikad. Eto, završena tura. Čuran ufaćen, pojeden. Mede nema. Tako. Bude problem, evo ovako izgubimo. Moraš provući sam negdje. Zijn breaker, de diamond. Zijn breaker. Mogu ja upaliti, krenem, ako kubaljem od evo. Ćao ekipa.